izdavanje zekijata u 103. ajet sure At-Taube, u kojem kaže: U ime Allaha milostivog samilosnog, uzmi od dobra njihovih zekat da ih njime očistiš i blagoslovljenim ih učiniš. Pomoli se za njih, molitva tvoja će ih sigurno smiriti. Allah sve čuje i sve zna. U suri At-Taube u 60. ajetu govori kome pripada zekat. Zekat pripada siromasima i nevoljnicima, i onima koji ga skupljaju, i onima čija srca treba predobiti, i za otkup iz ropstva, i prezaduženima, i u srke Allah, na Allahovom putu i putniku. Allah je odredio tako, i Allah sve zna i mudar, istinu je rekao uzvišeni Allah.